Keš je kralj, znači da kad imaš dovoljno keša i naročito kad si nezavisan, to ti dozvoljava da praviš greške i da učiš na svojim greškama. Jer ako nemaš dovoljno keša i imaš neku pistu od 10 meseci ili 6 meseci dok ti ne nestane love, ti imaš fore da napraviš jednu grešku i eventualno da se ispraviš i to je to. Nestalo ti je love, propada biznis i moraš da krećeš iz početka. Kada imaš dovoljno keša, ti možeš da pogrešiš jednom, dva put, eventualno treći put, i da iz četvrte ubodeš. Šta znači da iz četvrte ubodeš? Znači, možda isprobavaš neki marketinški kanal, možda pokušavaš da izgradiš nešto, neće da upali prvi put, neće da upali drugi put, ali svaki put ti nešto naučiš i dozvoljava ti da učiš na svojim greškama pre svega.